Pozdrav svima, ovdje su Prim Nexus, Ker svoj si izbacio update, znači rešili su one probleme što su imali sa Riotom, napravili su odluku koju su morali iskreno i pokazali su da su kompanija je li ozbiljna i da ne žele da navode svojim korisnicima i zbog toga su uklonili sve tajmere koji su nalazili u igri, znači za Zmaja, za Barona i za one ulti od prijatelja, tako da više te stvari nećete moći da pronađete u igri. Kad upalite vaš krs svoj klijent i jednostavno pogledate šta se dešava u igri, jednostavno neće biti toga, ima samo jedan žuti uzvičnik koji kaže da se više takve stvari ne slažu sa pravilima Riota i da je zbog toga izbačeno. E sad, krs je iskreno bio primoran na odluku, morali se od urade, jednostavno da zaštite svoje korisnike, jer Riot je jeli, pretio banovima ako ovo ostave, tako da šta drugo da urade, ne žele da navode korisnicima, mnogi ljudi su jeli, plaćali za taj krs svoj, dobio sa onim kupovanjem onog premijuma na njihovom sajtu, tako da mnogi su verovali kupili premijuma čisto da bi dobili krs svoj, da bi imali te tajmere i sad op, uleteo im Riot, nema ništa od toga, vratite pare, tako da, dosta glupava odluka od strane Riot, ali ajde, oni su pokazali da su veći od njih, jednostavno su ugasili to, iako su proveli, verujem, mnogo, mnogo vremena razvijajući taj software, namještajući te tajmere tako da rade, da povlače tačno pravo informacije, sve verujem da su radili mnogo ljudi na tome i da je radilo mnogo vremena, također su one ulti od prijatelja isto fino skroz ubacili sve, izgleda odlično u igri, prilagođava se svakoj rezoluciji, svakom računaru, namestili su to, bruka je bilo, čak i u beti program nije imao nikakvih problema, tačno ja nisam primijetio ni jedan jedini problem, osim što se par puta program krešovao. Kada palite, gasite puno, jer nije se baš slago sa OBS-om, ali postoji ovaj tu streamer mod, tako da je posle toga radilo savršeno. To su ubacili vrlo brzo, svaki dan se program update-o, radili su na njemu danonoćno. I baš ljudi su ono to lepo prihvatili, međutim, eto sad je sve gotovo. Tako da Curse Voice možete ponovno da koristite, nećete imati nikakvih problema, ali je li samo za komunikaciju. Što tiče tajmera, nema ih više, tako da se vi doćete i koristite tajmere, ne možete da ih koristite, ali nema tajmera. E sad mnogi pitaju za onaj MKOGO da li će banovati zbog toga. E sad ja iskreno nisam probao taj MKOGO, ali sad ću postaviti jeli, dve opcije, pa koja je to radite. Ako MKOGO sam ispisuje te tajmere, znači ako vi ubijete Zmaja i on sam skonta da je Zmaj ubijen, onda ne smete da ga koristite. Ako vi imate tamo preko LOL-a neku ikonicu nešto, pa vi na to kliknete i onda krene da vam odbrojava, onda smete da ga koristite, ali tad ne povlači informaciju sa servera. Znači ako sve on sam update-uje, onda nikako ne smete jeli, da ga koristite, ako morate vi da kliknete tamo i nameštite, onda smete. E, a druga stvar je oni skinovi, ja iskreno ne bih preporučio to da stavljate te skinove, jedan će vam zabavljati klijent i vam ubacuje druge failove u sam League of Legends, dobijet ćete one bug spletove, nećete moći da updateujete partiju, to jest klijent ili šta već. Druga stvar što i sam server ne povlači te podatke, ali eventualno ih proverava ponekad, tako da vrlo lako se može naći neki fail kome tu nije mesto i da vas banuju bez razloga, tako da ja vam ne bih preporučio to za skinove sigurno, a ovo za tajmere sad zavisi kako ide, da li klikićete ili učitava program sam, od toga zavisi da li da ga koristite ili ne. Ja vam ne bih preporučio u svakom slučaju jer bolje da sami računate sad. Jeste zezno to jako, pogotovo meni, ja sam krs svoj iskoristio već neka puna 3 mjeseca, znači od kada sam ga dobio još čim je izašla beta. I iskreno, jako sam se navikao na ove tajmere i sad ubije se nešto, zaboravim uopšte da pogledam i kad je ubijeno i nešto, jer pogledam posle na chatu, da, ali ono, izgubljen sam skroz, sad jao kad će Zmaj, gledam chat, scrollujem tamo, tako da je onako bukvalno s konja na magarca padnete, jako je neobično, treba navike, onako malo se navikne sad. Ali iskreno mislim da je Riot napravio veliku grešku, zbog čega, ne zbog ovih tajmera, ajde, ko je računao taj tajmer računajući i sad to nije bitno, nego Riot je pre nekih 3 do 4 mjeseca objavio kako želi da omogući raznim developerima aplikacija, gluposti programa, da rade na League of Legendsu, tipa da razvijaju neke aplikacije ili nešto kao što je ovaj Curse Voice za League of Legends, oni će ih kasnije ili prihvatiti, podržati šta već, znači da unaprede samu igru. I sad je ovo odlična ideja, jel, Riot se ne može možda setiti svih stvari ili ako mogu, moraju to da urade na vrhunskom nivou, znači da bi vi bili zadovoljni. E sad ako na primjer neke kompanija kao što je Curse ili ne znam da se javi Zubu ili kogod, uradi nešto za League of Legends i to iskreno bude sranje. Oni to mogu da pripišu njima, jer oni su to napravili, nema Riot veze s tim, ovi su napravili sranje, sva ljaga ide na njima i sva hate na tome. Tako da, Curse se ovdje isprsio, napravio sjajnu stvar i svi su ljudi zavoljeli, ovo neki su hateovali zbog tih tajmera, ali jednostavno, znači, developeri su se javili na taj poziv Riot da učinu igru bolje, da omoguće neke stvari koje prije nisu bile moguće. I sad im je Riot bukvalno pljunuo u facu i rekao, ne može, radili ste 4 mjeseca, marš, ne damo više.
Tako da bukvalno ih je uništio tu, da će Krst nešto razvijeti za League of Legends, iskreno sumnjam, više ikada će pokušati. Jednostavno, naišli su na zid i sad da će se vraćati, sve te resurse su potrošili ljude, sate i sad ni za šta. Takođe su isto to uradili za LoL Replay, ali nesvesno već nesvesno. Ljudi su oni, znači to su bili, ne znam, možda su čak bili neki League of Legends fanovi, neki amateri koji su samo jeli, igrali League of Legends i hteli da pogledaju replay posle. I oni su napravili onaj program, Roll Replay, mislim da ima Roll Recorder, to su neki drugi napravili, ali nije ni bitno. I jeli, taj replay je radio brutalno, snimam ceo snimak igre koji iznosi megabajt, megabajt i po najviše. Znači, mogli ste čuvati milijardu replaya na kompu, ono i da imate i dalje mesta, jeli šta već ako vam treba, mada ne treba toliko, jeli, jeli on za zadnjih 5-6 partija, ili da ih uploadujete kod njih na server i da budu tamo. Tako da, stvar je bila brutalna, ja sam to iskreno koristio, gledao sam svoje neke replaye, drugi ovo ono. I svi ljudi su to koristili i onda se rad osetio, aha vidi, ovi su napravili super stvar, to je do jaja, sad ćemo mi da napravimo naše replaye i ubacimo igru. I stvarno došli replay na PB server, ovi ljudi videli, a odno đavo šalu, šta mi viš da radimo ovo kad će oni ubaciti u igri. Ko će realno skidati program za nešto što već imaš automatski u igri? I oni jednostavno prestali da razviju program, tad od PB-a i tih LoL replay sistema prošlo jedno pola godine, nismo videli šta o tome, nismo čuli šta, ni će ikad verovatno biti. Treba im posebni serveri za to, a i oni lagaju sad, tako da nikada toga neće biti ništa. Tako da sad je Riot napravio jednu kontradikciju i mislim da je ovaj potez je ne samo unazadio League of Legends, već i ceo razvoj igre i interakciju drugih ljudi sa League of Legendsom bar za jednu godinu dana. Znači, dok se sve ovo sad dobro, dobro ne zaboravi, mislim da niko neće pokušati ništa za League of Legends da napravi upravo zbog ovoga, jer ko zna da će to, na kakvu će reakciju najeći, da će Riot reći, e, više vi ste to radili, a sad više ne može, doviđenja. Tako da, mislim da je on negativan potez. Što se tiče tajmera, to je da vas, jeli, ko je pratio te tajmere, pratit će, ko nije, neko ostane vama, jeli, da ste vi noba ko ne pišete tajmere ili niste, to sami prosudite, ali da li je Krst napravio sjajnu stvar, jeste, da li je ova stvar radila perfektno, jeste, da li je bilo samo u beti i nije imalo mnogo ljudi, jeste, i to je neka mana možda bila, jer jeli, nisu mogli svi da imaju, pa zbog toga i ta konverzija, e, vidi, on ima, ja nemam. Ali da je izašla iz bete možda ranije, jednostavno da se ovaj program drugačije afirmisao, teško. E sad, Curse Voice možete i dalje da koristite kao komunikaciju, imate i dalje onu trakicu u igri, dva prijatelja ima Curse Voice, jedan prijatelj ima Curse Voice, šta je već, to je to, a da li ćete ga vi koristiti zbog toga, ja čisto sumnjam. Možda neki hoće, možda većina neće, Skype, TeamSpeak, šta već, ali da ćete ostaviti Curse Voice samo zbog ovoga, teško, ja iskreno neću. Ostavit ću program, eto, čisto i simpatije neke, ali da ću ga koristiti nešto pretarano, ne verujem. Tako da, to je cela ta priča, ja mislim da je Riot ozbiljnu grešku napravio, čak i da ova stvar nije pravila veliku štetu, jer ko je od profesionalnih igrača koji ste koristili ovo, niko još u LCS partijama i slično, ne na sile. Tako da, mogli su samo zabraniti u turnirima i nešto, a ljudi kod kuće ne koriste to i to je to, ali eto, to je njihova odluka i mislim da su nazadili u mnogome razvoj League of Legends, jer malo ko će sad usuditi da radi nešto za svoje pare, da troši svoje ljudi i svoje resurse, da bi napravio nešto za tuđu igru od koje neće imati nikakve koristi i za koju mogu reći, e viš, sutra ne može to da se koristi. Tako da, ne znam, vi procenite šta mislite, da li je ovo ispravna odluka ili nije, odgovorite mi u komentarima. Odgovorite mi da li ćete nastaviti koristiti Curse Voice i takođe, ostalo mi je neki 15 kodova za ovaj Curse Voice, pa eto, ako želite da probate program, da pričate malo s drugarima, šta već, ostavite poruku u komentarima, pa ću napraviti neku podelu tih ključeva ili šta već, ako želite, ako ne želite, onda ništa, pustit ću ih niz vetar. Hvala vam na pažnji i vidimo se, pratite i dalje kanal, ćao!